Super, koji ste imali? Ja ću vam samo nagovestiti. Izgleda nije da se, vraćeno sve. Izgleda da nije. Se ne krade samo hrana. Aha, evo ga. Molim za malo pažnje. Bilo bi potpuno logično i normalno da ste se sami setili da nakon izvođenja koreografija skinete i spakujete kostime. Međutim, s obzirom na to da je kod vas logika očigledno malo drugačija, poslali smo pismo da vratite sve kostime. I onda se ispostavilo da su upravo oni koji su negativno komentarisali izgled, kvalitet i cenu kostima koje ste ih dobili, odlučili da nema potrebe da urade ono što je rečeno i da vrate kostime. Stani. Niste vratili. To pismo. Posle pismo. Sara je prva zadržala ove. Niste vratili. Pored tvojeg kreveta. Ja, stani! Dobit ćeš reč. Pored Sarinu kreveta. Eno, vidiš, tamo sve. Ljudi, stiglo je ove čizmice. Saro, ja tebe smatam za kulturu i vaspitanu na par devojku. Jel mogu da čekam da završi pismo? Stani da se završi pismo, Saška, nije gotovo. Mislim, što je trebalo da kaže. Nije gotovo, stani. Da se vrate. Slušajte ovo. I prva se javila Snaja. Tako, dakle. Niste vratili. Niste vratili. Sjedi. Crne bermude, jedan komada jedan. Crnu majicu, komada jedan. Top komada jedan, ne znam šta je top. Top, top. To je moje. Top, znaš šta je top? Crveno, crveno crnu, kariranu košulju, komada ja jedan. Ja stavim ispred kapije. Okay. Crveno, crnu, kariranu suknju, komada ja dva. Ja stavim ispred kapije. Komada dva. Donesi to odmah. Odmah donesi to. Ne, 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 molim vas, slušaj, molim vas. Stani bi! Čekajte, ne, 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 bravo! Ja bi te... Bravo, ljudi! Šta ti je? Snaja, kao što sam rekao... Upari moja lepa! Šta? Snaja, kao što sam rekao da ćete prvi dobiti... Zato što je naravno da hoću. Nećeš za mene da skačeš nigde, brad. Jasno. Alo! Pa ima onda da skačem. Pa ne deri se. Snaja! Koja jedete iz tegle i pričate u isto vreme. Kao što sam rekao da ćete prvi dobiti reč, osnovna kultura je da se sačekate da se završi, da ne pričate, pa nemojte biti kao ti. Daj, Viki, nemoj i ti sam da pogledaš. Znači, ne može da se priča u isto vreme. Ja to pričam od prvog dana ovde. Dok se čita pismo, sačeka. Beli duks, jedan komada. Beli duks, komada jedan. Crveno, crni, karirani duks, komada jedan. Čarape, grejači, komada četiri. Patofne, komada tri. Zaj, polako. Sedi i oduzeti te reče si upadala. Hvala, Miki. Zaista mislimo da je sramota da se pravite ludi i da zadržite nešto što nije vaše. O, Bože, zadrugo, ko da nas ne gledate? Ako već kradete jedni od drugih i uzimate jedni drugima sve što vam padne pod ruku, to ne znači da možete krasti i uzimati od velikog šefa, što volim, što je stiglo pismo. Odmah imate problem neki, isto pričate s punim ustima. Ajde. Jeste vi one što propagira kulturu, pisanje? A ti kad čačkaš nos i sline kad bacaš od kuva, ne, šta je to? Ja to ne radim. Ajde, nemoj da popuješ. Odmah vratite sve kostime, veliki šef. Donesite se ovde za stolom. Ne. Ne, rekli smo ne. Dok se ne vrate. Ovo je neko polupio. Ne može da se, ne može da se radi. Ne, vi nismo bili tu kad je stiglo pismo. Ne, stvari. Ih je neko pokupio te patofne su Minine, inače još od pre. Dobro, ali stoj tako da, ja sam pomislila pa pored Minine. Sastanak je gotov, što ste ukrali, vratite. Replika nema. Ali su svakako nešto uzeli moje stvari i odnali na kraj. Mi ovi dodaju svi u reči da pošto prijeti. To je vaše bruka, oni znaju koje uzeli. Pored Minine, ja joj kažem, dobit ćeš prva reč. Ma ti si bre malo serotonka, ajde bre, odjebi. Nalazila sam ovde stvari po ćoškovima kuće i pitala sam... Čekaj da kažem, ja sam vođa, neću budem ja kliv. Nek vrate stvari tamo i to je to. Čuli su! Kada su došli za posla, noće se, ja sam rekla. A što voliš, se rekao veliki šef, kradete jednu od drugih. Noće sam im rekla, devojke, spakujte kostime, kad su došle. I vratite, jer je došlo pismo da se vrate kostime. Da li su vratile ili ne, očigledno je da nisu. Stavit će na vrata, evo vraća i lagano. Ja sam prvo spakovala i odnela pod vrata. Da. Ja sam pitala te o dobro, dakle ti kad čarape... Da, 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 važi. Kupi pljuge sad ovdje. Sad ćemo ići tamo.
A mi smo bili u radionici. Ne, nema živiš. Ne, tanji, da. Ti si bolest. Mi smo bili u radionici, alo, jesi ti normalna? Bili ste u pubu malo pre, imala je čarape koje smo nosili na nastupu. Ja neću da lažem, brate. A juče nije veliki šef posao džabe piši. Alo, ti trebalo se vrati juče, jesi ti retardirana, šta, ne razumem. Nemoj sa mnom tako da pričaš. Toliko. Ja tebe ne vređam, ne moraš ni time. Zato što si, zato što nisi normalna, zato što je to juče trebalo se vrati i te stvari su ostavljene ovde. Što nisu uzeli. Hvala. Ja se ne svađam, ne raspravljam. To nije moj nivo i to je to. Hvala veliki šefe svakako. Molim. Nemoj zbog mene, nemoj da se...